Srdačan pozdrav svim prisutnima, posebne čestitke za organizaciju, za ideju i divno bi bilo da ima više ovakvih ideja i da se ono što je najvažnije i najvrednije, širom stare dobre domovine, nađe tako i da putuje širom naših prostora i izuzetno je vredno i važno da se društvo i kao i ranije uvek odazove svemu tome. Želim vam normalno divan i provod, bit ćete tu nekoliko dana, družiti se. Ja ne mogu, nažalost, biti sa vama ovoga časa, ali ću sigurno sa zadovoljstvom, nadam se u skoroj budućnosti, biti sa vama, jer divno je videti stare drugare, kolege, i tu ima mlađih i starijih, tako da su ti trenuci koje smo proveli zajedno bili predivni i lepo je tako s vremena na vreme ih se podsjetiti, pogotovo mlađima kojima možemo mnogo toga i da prenesemo. Sama ideja je izuzetno dobra, da kažem fantastična. Želim vam prijatno vreme i provod, a u skoroj budućnosti očekujem i da se vidimo. Sve najbolje, svako dobro vama i vašim porodicama.